Da ti živo da limun. Dobar dan, dobri ljudi. Ja volim YouTube. I obožavam biti YouTuber. Ali biti YouTuber nije toliko jednostavno kao što izgleda. Međutim, ljudi koji žive sa vam, koji snimaju sa vam klipove, ne znaju šta zvano znači biti YouTuber. Čist primjer toga je Jelena Kesigi. Jeste neko ko je bio u preko 1000 klipova, nikad nije bio 100% YouTuber. Tako je, ja sam smišljala i snimala, ali nikad nisam montirala. Ali, zato! Ali, danas se sve menja! O! Sićo! Slušaj, ti se kao preuzimaš kanal, a ovaj kanal je realno uvijek bio tvoj. Ne laži. Tvoj prvi klip sam ja. Ti ne znaš da je ovo prvi klip na mom kanalu? Ne. 140.000 pregleda. Hvala. Oooo, znači ja ću napraviti taj cut. I sad će djeca da nauče da ako staviš mikrofon pored usta i deraš se u njega, kad budeš montirao, sad ćeš da bude preglasno. Djeco, ovaj klip je tvoj. Radimo šta hoćeš. Tata, to je limunada! To je limunada! Ovo je jako dugo traje čutanje. Aha, za montažu, bravo, razmišljaš kada je. Bravo, vidiš. Djeca nije dobila pozivnicu da se oblačim u retro. Nosim čovjeka koji je živio davno. Baba boj. Oh, nisam vas video, ali bukvalno. Bukvalno vas nisam video. Je li izgledam ko kocka? Ja kao krug. Mislim da nisi rekla. Šta radimo? Sada će gosta vas pita neprijatna pitanja. Ukoliko ne želite odgovorite, popijete shot čistog limuna. Koja je najveća laž koju ste rekli o sebi? Nekom drugome? Da. I zašto? Ti si popio! To možeš iskreno da odgovoriš. Ja ne znam. Ja ću reći da ćem blue roti. Fak si k***o. Oh my god! Pi, nećeš to reći u klipu, tako da pi. A nećemo da lažemo. Ne, ne. Jesi nešto više od toga slagala? Jesi nešto više od toga slagala? Danas delimo ljubav s prirodom. Da, ja sam šuga samo. Moje, otvorila se nova pruga. Jesi ti upala mikrofon tvoj? Ne, sam ja moj upadao. Take 2. Idemo na željezničku stanicu, otvorio se novi voz. Usput ćemo da grlimo drva. I jedno ćemo vam reći jednu tajnu kad uđemo u voz. Ja isto imam jednu tajnu. I ja. Jel vi podižete neki awareness s ovim radom ili? Da. Ajde se slikamo kao. Ajde. Kuda? Tamo. Sada mi je policija došla i rekla, a gdje ste vi pošli? Mi kao, idemo u Novi Sad na protein i oni kao, idi kući. Idi kući. Da ste vi osoba suprotnog pola, šta biste rekli za sebe od 1 do 10? To je kao da ja cenjem tebe, pošto ja generalno ličimo. Znači, a ovom u 2. Džubre jedno! Real. Voz ne radi danas. Iako svuda piše da radi. Ne, nisu rekli idi kući, što su rekli? Beš kući. E, ovo ti deo YouTube-a, propadne ti dvije. I šta sad, ovdje nemam ni drvo da zagrlim. Šta sada snimaš? Ba ti ne znam. Hoće mi klip, ali jeca se muči, vrate. Ali mi se review stepenica. Ma nasam limon. Moja tajna je da se nikad nisam vozila tramvajem. Ne znam, nija. Nikad se nisam vozila tramvajem, to je tako kuo. Koje izgovore najčešće koristite? Druže. Ne, ne, to je uzračica. Izgovore kao da nešto nećeš da uradiš. Pa šta vam rekao? Druže, brate, sine moj. Ja sam nju razume kao druži, sad će kao jedno priče koje su izgovore. Jao, ja uvek kažem da imam snimanje, iako nemam. Djeco, ubelj osoba s najviše izgovora. Jeste, ja nije pohvalno, ali istinito. Ja vam kažem ko je Darjev izgovor. A ček, sad će pitan Gocu. Jeste, da. Mora sam da govorim s Gocom. Sljedeće pitanje. Oj, nisam vas video.
Kako a vi napišite u komentarima kako vam se svidio izmontiran ovakav video. Bilo je malo izazovno, inako prvi put ovo radim. I tek sada shvatam koliko je teško biti youtuber. Kad smo tada zašli moje video? Pre 3 dana? Ponedeljak i ja i dalje nisam gotova. Sve ukupno iskustvo, 9 od 10. Malo je zamarajuće, ali dobro je jako kad imate... Evo da vas naučim. Iznenadio sam se koliko Jeca brzo uči i koliko je dobro u montaži. Sad si negde na 73% da budeš youtuber. Ima je bacila limun. Ajde, iskupimo da sam niza limun. Ajde. Kanan, papir, mala kase. Ne! Ako se cedite voće, uvijek prvo malo rulate ovako, da se boje cijeli. Iza sam kraj, ne? Alo, seksi banana! Priče se sada. Stoja se bo... To je najlepši limon koji si ja pojao. Toko mi prijava. Ne smiješ god se praviš facu. Što meni je ovo okej? Ja nemam. Znači, jec pati što si rekla da imamo tramvaj pošto smo došli, bukvalno. Nema, nismo morali iz peške. Sahranit ćemo ga. Ima tu zemlja, evo ti. Quick story time. Ja sam svoj malo sadila kubeti. I mislila sam da će da izraste drvo od kubetija. I nikad nije izraslo. Nisam sad, brate, ono, sadila kubeti. Moramo naći čim ćemo kopat. Ili ćemo kopat rukama. Oh, ima rupa! O, gle kolika rupa, brate! Gle rupe! Kaže da. Čekaj, prvo limon. Vidjet će se za godinu dana kad se vratimo ovde, bit će limun drvo. Za godinu dana ovde donesemo limun pitu i jedemo. Kao ono naš simbolično. Omaja, ubili smo mu cijelu familiju da ga jedemo na njegovom grobu. Došli smo ovde, ovo je 5. dan kako preživljavamo. Ništa nema sem drva. Niste zagrali za drva, nisam ni snime koji snime. Aj, Goco, glabaj. Neću, fuj. Glabni, ajde. Uraj to za jecin klip. Glabni! Sad moraš i te da glabneš. Moraš da glabneš drvo. Tlok smo ovo. Možeš da preživiš da ako jedeš drva? Ne, ne. Ne, nikako. Ajde, stvori oči, jeca. Baba buj. Znala sam. Šta je radio? Prdno mi u facu. Nisam, kako dobro u facu stoji. Au! Nemoj! Baba buj. Šta su radi? Aha, bukvalno. Prvo pitanje. Žao mi je, ali ja planiram da budem jako iskrena. Zbog čega ste ljubomorni na druge ljude? Ljubomoran sam na ljude kada se osjećam da sam bolji od njih, a oni deluju uspešnije od mene. U određenoj nekoj stvari. YouTube. YouTube, neko ima više pregleda, ja mislim da moj klip bolje. Ja iskreno smatram sebe da nisam baš ljubomorna osoba, ali ako bi možda nekad mi palo na pamet, to je možda bilo kao ono da je neko ima, na primjer, fizički lepši izgleda. Koja je tvoja najveća greška u životu? Moj život. Mogu da kažem da ne bude u klipu. Popi pa nam reci. Polo klipa će biti blurovano. Jel možemo umrti od ovoga? Da. Šta je najgora stvar koju ste uradili zbog ljubavi? Ništa! Koja je najčudnija, kao najviše weird stvar koju ste uradili sami? Ne, ja ću reći, ali to baš nije za klipa. Nemoj to govoriti. To je, pa to sam uradio. Da li ste nešto uradili nekad gde ste mogli da upadnete u ozbiljnu nevolju? Balkanske misterije. Koja je vaša najgora navika? Da čačkam nos. Reću, brate, šta? Ja neću pita, ovo ješ sigurno. Da li ste nekada piškili u bazenu?
Da. Da. I u moru. Ne, ovo? Stalno. Ispalo je kao da stalno idemo i pišamo u bazen. Ali desilo se možda jedan lap kad sam bio klijent. Aj, Goco, uzmi jedan shot. O, ceo? Da. Mi smo pili. Umreću, brate. Više cijeli, tako da nećeš umreti. Ne, ali ne, imat ćemo montažu. Kako ti je bilo kad si montirala? A, užas. Nisi počela!